recimo na jednoj tribini koja se zove Rock El Clasico, šta to uopšte znači? O čemu ćete vi to da pričate? Pa mi ćemo da pričamo o roku i klasici, odnosno šta je to što ih spaja, šta je to što ih razdvaja, kako su ti stilovi uopšte slični, šta je uopšte klasika, jer sad možemo reći da je i rock'n'roll na neki način klasika. I jedna otvorena rasprava, ne ni rasprava, prijateljski razgovor, naravno svako je dobrodošao, baš o tom nekom kreativnom procesu, o tom projektu koji na neki prvi pogled možda deluje da spaja neke nespojive stvari, a u stvari ima mnogo, mnogo toga zajedničkog u tim stilovima. I pre svega ja i Nele delimo neke zajedničke karakteristike. Mislim, volimo da, da eksperimentišemo, da istražujemo nove stilove, da razmišljamo u, znači, u svim pravcima, rekao bih, u 360 stepeni. Da. Kako ste došli uopšte na ideju za takav jedan projekt? Pa nas je spojio Dejan Grastić, on inače i producent projekta, i rekao je, hej, znam Nenata, mislim, mi znamo jedan za drugoga, naravno, već dugo, ali rekao je, hej, da li biste, vas dvojica, možda hteli da se, onako, da se upoznate i da vidite da li bi radili nešto zajedno. Tako da u tom svom prvobitnom susretu, ovo nije uopšte bio Rock El Clasico, to je bilo nešto, znači sve, sve i ništa. I onda smo polako počeli da destilišemo naše ideje, tendencije, iskustvo i polako počeli da uobličavamo u stvari ovo što je sad Rock El Clasico. Da. Evo, malo prije ste rekli da ćemo, da ćete pričati o tome šta je zajedničko klasici i roku. Šta je to zajedničko? Evo sada, mnogi bi se pitali šta to ima što je zajedničko u tome. Pa rekao bih, ono što je zajedničko svim ljudskim bićima. To je ono što povezuje, a to je priča, to je ritam, to je melodija, to je harmonska struktura, to je neka progresija, sve to odgovara nama kao ljudskim bićima, znači našim pokretima, našoj psihologiji, emocijama, tako da toga ima u svakom delu klasične muzike, toga ima u rock'n'rollu, i bilo je samo, bio je trik u stvari kako naći prosto, rekao bih, zupčanike, gde se to najbolje uklapa, i tu nam je pomogla Jana Krstević, kompozitorka, upravo u tom prevodu, znači da, da naše ideje spojimo jednu celinu. I za kraj, verovatno, šta od vas možemo očekivati u nekom narednom periodu? Pa evo sad prvo da privedemo kraju ove projekte koji se već kotrljaju, ali već sam postavio neke stvari koje kreću od jeseni i od proleća sledeće godine, ali ne bih još brkao i niti najavljivao ništa sada. Mogu samo da kažem da je prilično zauzeto i intenzivan je raspored. Ja volim da sam u pokretu, tako da bit će još lepih vesti uskoro.